Uvaženi ministre odbrane, poštovani načelniče generalštaba Vojske Srbije, generali, oficiri, podoficiri, vojnici, članovi porodica naših kadeta i sada već potporučnika oficira Vojske Srbije. Ovo mi je peti put da govorim na ovakvoj svečanosti i teško je naći lepšu priredbu i lepšu manifestaciju kojom kao predsednik Srbije ili vrhovni komandant možete da prisustvujete. I upravo zato po prvi put ne želim da čitam svoj napisani govor, govorit ću kratko, ali se nadam da ćete se ponekad setiti onoga što sam vam baš na današnji dan, svečani, važan i najlepši dan za vas, dragi kadeti, moći i da zapamtite. Naša vojska je danas mnogo snažnija nego što je bila pre nekoliko godina i pre nekoliko decenija. Imamo mnogo više i mnogo boljeg i neuporedivo modernije i oružje i oruđe. I pravimo ga, to rade naši radnici u našim fabrikama i kupujemo ga. Kupujemo ga više nego ikada, ne zato što želimo sukobe ili ratove, već zato što želimo da se oni nikada ne dogode. Zato što hoćemo da odvratimo svakoga ko bi pomislio da može da izvrši agresiju na našu zemlju. Ali neću to da krijem od vas. Mnogo problema u poslednjim decenijama imali smo vojnika, imali smo sa privlačenjem i dovođenjem ljudi poput vas u našu vojsku i zbog niskih primanja, a i zbog toga što je neko rekao da smo pre 100 godina voleli vojsku, a danas manje. Ja mislim da je danas volimo najviše. I Vojska Srbije danas ubedljivo najpopularnija institucija u Republici Srbiji i uveren sam da će tako i da bude. Plate ćemo da povećavamo i živećete nešto lakše nego oni koji su bili pre vas u našoj vojsci. Ali ono što je mnogo važno, ja sam sada raspitao se i dobio preuručivanje nagrada karakteristike ovih četvoro studenata, divnih, mladih ljudi, i gospođice Stanojković i gospode Živkovića, Ašćerića i Ilića. I ono što sam dobio, iznenadit će vas, ti ljudi, i to nije pitanje samo da li su neka deca završila svoje školovanje, jer će morati da se školuju ceo život. Ceo život. Više nema završio sam školu godinu, dve, tri, četiri ili osam. Nema toga. Svakoga dana će morati da se školuju. Svakoga dana će morati da uče nove stvari. Za 10 godina koristit će ono što danas i ne postoji u Vojsci Srbije. Ali sam čuo da su ti ljudi neverovatni talenti. Kažu da ovaj nije više dečak, a za nas i za roditelje je i dalje dečak. Petar Ilić je fantastičan talent. Kažu da dugo nismo imali takvog letača, takvog pilota sa takvim talentom koji može da čuva naše nebo u budućnosti. I ja sam beskrajno srećan kao vrhovni komandant Vojske Srbije što takvu decu dobijamo i što najbolje dolaze u našu vojsku. I ovo govorim zato što verujem da će takvi najbolji i najtalentovaniji u buduće birati ovaj poziv. Nema ničega časnijeg, nema ničega važnijeg i nema ničega vrednijeg nego čuvati svoju zemlju, štititi svoj narod, njegovu slobodu, a to je najviša i najvažnija vrednost za svaki narod na svetu. Pred nama je mnogo izazova i ja sam gotovo siguran da ćemo uspeti da sačuvamo mir i stabilnost. Ali naša vojska je garant tog mira i stabilnosti. Naša snažna i naša jaka vojska, a bez ljudi, bez vas, dragi oficiri, naša vojska ne bi mogla da postoji. Možemo da kupimo šta god hoćete na svetu. Vi ste ti koji činite tu vojsku. Vi, vaša snaga, vaše srce, vaša ljubav prema našoj otadžbini. Zato hoću da kažem veliko hvala vašim roditeljima, vašim članovima vaših porodica, vašim suprugama, vašim sestrama, braći. Da im kažem hvala što su izdržali teške trenutke kroz koje ste prolazili. I ne brinite, bit će ih još mnogo. Ali sam siguran da ćete uvek na najčasniji način da obavljate svoj posao, da uvek budete na usluzi svom narodu i svojim građanima. I još jedan put, želim vam da budete vredni, da budete marljivi, da sanjate velike snove, da imate visoke ciljeve, ne male, da nikada ne prihvatite ravnodušnost i učmalost, da uvek želite više i da uvek napravite bolje. A mi verujemo u vas,
verujemo u vas, jer verujemo i u našu budućnost. Hvala vam mnogo, hvala vašim porodicama, hvala svima vama. Želim vam mnogo uspeha u budućoj karijeri, da budete vredni i da budete na ponos svojim porodicama i celoj našoj Srbiji. Živela Vojska Srbije, živela Srbija!